Marko je otkrio da on i njegova trudna verenica Luna Džogani planiraju da izgrade kuću u kojoj će živjeti, jer im treba veći prostor zbog bebe. Odustao sam od stana u Zemunu koji sam kaparisao, jer su se stvari zakomplikovale. Angažovan sam na kupovini drugog stana, u Zemunu ili na Novom Beogradu. Ako uspem povoljno da nađem plac, Luna i ja planiramo da napravimo kuću. Treba nam veći prostor jer dolazi beba. Ispričao je Marko pa otkrio koliko je Luna zahtevna trudnica. Lunini prohtevi su vezani za hranu. Tražila je da joj spremim gibanicu. Prvi put sam je pravio i bila je odlična. Luna je sve pojela. Naša beba će svakako biti najdivnije stvorenje. Jedva čekamo da dođe na svet. Na koga god da liči, bit će najlepše dete na svetu. Kada kupimo stan, onda ćemo da preuređujemo sobu za bebu. Već imamo neke ideje. Naša beba će imati sve, dodao je Marko, pa otkrio kako je reagovala njegova mama kada je saznala da će biti baka. Moja mama je bila presresna kada sam je saopštio da će postati baka. Vrisnula je preko telefona. Nisam je uživo saopštio, jer sam želeo da među prvima sazna. Ona obožava Lunu, pa nije krila koliko je srećna.